strani vidimo neka previranja. Problem je Hrvoje Zekanović, osmi na listi. Imate li kakva saznanja? Kome je problem? Pa pobunili su se lokalni HDZ-ovci da ste ga stavili osmoga, da je osmi na listi i da će sigurno ući zapravo u sabor. Mi znam čak i više od toga. Je li to zaslužio? Je. Je, zato što je partner iz HDS-a i bit će i drugih partnera na našim listama. U točkastim koalicijama, ja ne vidim nikakav problem, danas smo imali konzultacije sa županijskim vodstvom i Zadarskoga, i Šibenskog, Kninskog, i Splitsko-Dalmatinskog HDZ-a, ne vidim nikakav problem. Ali nije od početka mandata s vama? Molim? Nije od početka mandata s vama? Ovo je bitka za novi mandat, a bio je s nama u onom prvom mandatu 2016.